U našoj emisiji često spominjamo bend Josip Alisac i to sa punim pravom. Brzo su prešli status demo benda i snimili odličan album Promenac, Poslednji samuraj, u izdanju Novosadskog SKC. A prošlog četvrtka u klubu Foxtrot održali su i koncertnu promociju ovog albuma. Snimili smo drugi, to tražimo izdavača, a ovo nam je izdao SKC. Iz Novega Sada, naravno. Album se zove Poslednji samuraj. Pol albuma su o životinjicama, kako smo mi krenuli da pevamo to, kokoška, krokodil, stradanje životinja, stradanje ljudi. Da, a druga polovina su to soc-ljubavne teme, to isto volim jako da kažem, to je moja izvedenica, pa moram malo to da pojasnim. Neki albumi se izdaju, neki članovi izdaju, dolaze novi članovi, okuplja se ekipa, uglavnom entuzijazam treba uvek da bude na nivou i da se radi, da se svira i da se uživa jednostavno. Samo tako može da se nešto napravi. Danas će nas biti jako puno, mala je kafana, ali vidjet ćemo, trebalo bi da dođu svi koji nas vole, ulaze besplatan. Mislim, ja nikad nisam volio to kad je promocija Bavarije, ono Bavarija 250 dinara, Jelen 120 dinara. Mislim, to mi nikad nije bilo jasno zašto. Drugi album je mnogo kamerniji, onako. Kako se zove taj drugi album? Kako ne znaš, ođe sam 100 godina. 100 godina sam ođe. 100 godina sam ođe. 100 godina sam ođe. Najveća ti je promocija kad izaš na YouTube. Ali ako ništa drugo, makar možda se nađe nekoliko pesama na free downloadu, čisto da neko ko nije u prilici da bude na svirci, ko nije u prilici da dođe u kontakt sa CD-om, da može da prosluša, da čuje, da se upozna sa muzikom.